Jsme mali nový mléka s tím přírodníma. Sorry, Kajulek, Kristio, nedozvolené substance. Za to mám Asi? A kde jsi měla noči? Lazare, dođi. Lazare, pitaju, dođi, pitaju ljudi koje nedozvoljene substance si Kristio. Ajde, ne lupa. I šta očekujem Miljana ove sezone od tebe? Je li Miljana? Ajde, ne lupa. Miljana? Šta očekujem ove sezone od tebe, Miljana? Ne šalim se ja, naravno, nije u Kristio. On ne shvata tvoj humor. Zašto se on tako ljuti za svaku glupost? Pa, ljuti se kad pričam o tome, ne ljuti se kad konzumira. Žalim se. To je to. Očekujte, ne očekujte. A gde je Marija? Gde je Marija? Mama treba da dođe. Hoće li ući Marija? Pa ne znam. Uvijek sam govorila da sada hoću.